Ulazim u klub, riba pija na mecima. Vaj vaj, može selfie ili neki kratak snimaj. Kaže da sam zgodan, lep i da me želi jako. Nisam ja za tebe, ali jeste mali Branko. Ja sam vegan, ja sam vegan. Jedem samo zdravo i vozim Renault Megane. Ja sam vegan i vozim Megane Renault. Komšija me mrzi jer mu flertujem sa ženom.